Sve je spremno, neš? Sve je spremno, a? Da, sve je spremno. Možemo da krenemo. Jesu svi dobili opremu? Svi su dobili opremu. Koliko ima različitih para dresova radničke za utakmice? Za utakmice? Pa zavisi, ima s kratkim rukavima, ima 4-5 pari dresova. Koje boje? S dugačke, bele i plave. Po dva bela, dva plava. Dugačke rukave imamo isto. 3-4 boje, trenerici imamo, sve imamo. Sve ima. Sve imamo. Sve. Samo bodove. Samo da krenemo, samo bodove da osvajamo i super. A reći nam se tu... Ne bih smo uvedali. Da, da, da. On pao predsjedni dan, baš. Kolejamo zelo, dobro, u principu njemu je to možda situacija za napredovanje. I ušli ću vrstu tema, da. Ne vidim, ja u žao, pa zvijesti svima. Nema ga stočani još. Ja rekao, on je posle mog rekao, prvo da ću da završim, ali pa nema šta, to je. Željko mi se jedu, ne vedu ispit, samo on je Naša kancelarija. Naša kancelarija. Imali sve što treba ili? Uglavnom vidite. Što vidite. Staro je sve, ali se snalazim i radim. A ovo su kreme, masti, a? Da, to je loša, čak i brzo kod uzboriš. To su istrošene kreme, masti, upravo je čuvamo. Prazne. Šta je da kažem? Znači on je naš, a Stamenković je rekao će možda danas da bude odsutan, mada očekujemo možda će se pojaviti, ima neke svoje obaveze. Vidim da je ekipa kompletna od prošle godine, s
tim što samo imamo u ovom trenutku samo Perića, golmana kao pojačanje, da kažemo, ili kao jednog igrača za konkurenciju golmanima. Razgovaramo još sa dva igrača, sutra bi trebalo da znamo da li će to biti ostvarivo ili ne. Nadamo se da će biti ostvarivo, ali ne kao, opet kažem, ne kao pojačanja, nego kao igrače koji će pojačati konkurenciju na tim mestima. Vama mogu da kažem da ćete u toku nedelje biti izmireni kompletno sve. Do dinara mi smo skoro sa svakim od vas obavili razgovor sa Jankom, precizirali i bit će to do petka, najverovatnije, jer ima i u opštini malih problema, tendera i ne znam šta, pa ćemo to završiti. Znači, želim vam puno zdravlja, da nemate povreda u toku priprema i da nastavite ono što ste u jesen započeli, da na kraju budemo prvi. Sve ostalo je na nama da mi vidimo i sa savezom kakva je klima, da pripremimo uslove da možda igrate i to je to. Plan priprema da će se trener Aleksić. Od mene toliko puno zdravlja i to je priprema. Ja samo ovako da vam ovo zvanično, a vi znate da mi kasnije posle kad krenemo sutra da radimo normalno, da pričamo i detaljnije malo, za sad samo da vam poželim dobro zdravlje, jer je to i osnovno da bi sve drugo išlo onako kako treba, da ide i bolje nego što je išlo do sad. Vidite i sami, rekli smo na kraju prošle polusezone da nam je najvažnije da zadržimo igrački sastav koji smo imali i da sve napore uložimo, da tu nemamo nekih trzavica, a da se pojačamo kvalitetno, isključivo kvalitetno, na onim mestima gde vidimo da imamo ne gde nam treba neki poseban kvalitet, nego više, da imamo više mogućnosti da rotiramo, da imamo mogućnosti da nadomestimo izostanak svakog igrača i da na taj način u stvari budemo još jači nego što smo bili prošle godine. Nemamo ništa novo, osim toga što ćemo sada ovo da shvatimo i kao nastavak posla koji smo prekinuli za kratko, ispalo je dva meseca, ali znam da ste bili aktivni dosta, tako da mislim da ćete lepo da se uklopite, sutra i radimo testiranja, vidjet ćemo tačno ko je gde i uopšte gde smo na ukupnom nivou, da bismo znali tačno sa koje tačke krećemo i nema razloga da se sumnja da sve to treba da ispadne najmanje onoliko dobro koliko je ispalo na kraju jesenje polusezone, a verujem da će biti još bolje. Ja bih volao i Marka da malo nešto kao predsjednik, kao kapitan ekipe, čisto i to igrači šta se ćete da... Pa ništa, ja bih poželeo sa igračima da pre svega budu zdravi, da odradimo dobre pripreme, imamo zadatak da nastavimo uspešno da igramo u prolećnom delu sezone. Nadamo se svi najboljem, svi smo željni ulaska u prvu ligu, mislim da su ove dve godine iza nas prošle, što se tiče, ostavili su traga na nas da jednostavno i tad smo bili spremni za ulazak. Nadam se da je došao pravi trenutak i da ćemo na leto da svi slavimo. To je vam ko... Pa dobro. Sam rekao, gledat ću do petka, a sad nemojte da nešto snimati. Do petka ćemo ovaj završiti dobro u opštini da svakome, do dinara će biti splađeno. Znači i dinar, ako fali taj dinar i taj dinar, sve ćete biti čisti. Prvenstvo počete čistiti što toga tiče, tako se zavljene. U toku iduće nedelje ćemo razmotriti i poziciju prvog mesta sa te finansijske strane, pa ću ja ponovno da vam se obratim i da vam kažem da li će biti premija ili će biti cilj toliko, ako što stvari, ali o tom potom ostavite da vas krenite da radite, da vidimo sad ova dva dečaka i futbolera, vidimo, sutra ćemo završiti. Najvratnije to da znamo gdje smo i to je taj pogon